Gospodine Lazareviću, dve nedelje su za vama, već od ponedeljka počinje treća. Hladno vreme, gore na planini sneg, temperatura je u ovom trenutku 1 u Pirotu. Dobro, kiša je prestala. Međutim, ja sam malo pitao i igrače, oduševljeni su, kažu da se radi odlično. Vidim da je i ambijent, atmosfera dobra. Za uživanje je raditi, rekao bih. Pa dobro, jeste, imamo stvarno dobre uslove, teren sa ovom veštačkom podlogom nam omogućava da možemo da radimo onako maksimalno, da nemamo problem terena što se tiče i pasa i lopte i organizacije i svega, tako da to nam je veliki plus u ovom pripremnom periodu. Moram da pohvalim stvarno momke da dobro rade, maksimalno su posvećeni od prvog dana. Onako ta atmosfera koju pominjete je jako bitna i uvek je važna za neke uspehe dalje, ali kažem, na nama je da budemo na nekom nivou na kom smo bili, da probamo da podignemo neke naše zahteve u igri i uopšte neke stvari na kojima insistiramo da ih unapredimo i uz ove neke nove igrače koji su došli, iz ove stare koji su ovde, koji imamo iz dobru bazu, da probamo da održimo ovo mesto i ove igre u kojima smo... Vasil Rada je upravo to, da kombinujete onaj deo tamo trčanja sa Markom i ovde igra s loptom. Ma dobro, to sve. To ide od prvog dana. To su trenzi, Ne, ranije, sećate se, trčalo se do iznemoglosti. A dobro, to su sad... Sve, što kažu, svako vreme nosi svoje, to je sve normalno, tako se radilo nekad, drugačije malo danas, ovako za nekih 10 godina već vratno i opet nešto drugo, već ćemo se vratiti u krug, ali dobro, mislim, radimo ono što mislimo da treba, što se danas u modernom futbolu traži, znači, davno je prošlo vreme nekog samo suvog trčanja, jako je bitno da sve te neke stvari i zahteve u igri i uopšte opterećenje neka stavimo u službu onog sporta kojim se bavimo, a to je fudbal, znači da lopta bude što više prisutna. I kaže za sad to sve ide u dobrom pravcu, pa vidjet ćemo kako će se izgledati. Tri stuba su i dalje tu. Dojkić, Ristov, Boža Mančić. Ako ste mislili na njega. Dojkić, Ristov, Boža Mančić. Međutim, kad čovjek pogleda, ima utisak da vi radite sa mnogo mladih igrača, što je jako bitno, i ta mladost, energija, trčanje, borba, dobro, i Kostića bi možda mogao da svrstam u ove druge, zatim malo Hansa, ali mladost dominira ovde. Je li to vaš adut, vaša karta? Pa jeste, imamo dosta mladih igrača i sad su nam se priključili u ovom prelaznom roku i Colić i Vojinović mali, koji su bonus igrači takođe, uz ove naše neke koji su tu od početka i ovoga Stojanova i Mitova i Tošića i Antića. Priključili smo iz omladinske škole ovog malog Salića i Dimitrijevića, da i oni osete malo rad sa seniorima. Uz ove što smo pomenuli, što ih zovete stubovi, tu su nam i ovi igrači koji su isto iskusni, koji su prošli dosta toga, i Neca Petrov i Nemanja Mančić i evo Kostić Milutinović se vratio, Adžibaba. Tako da imamo onako jedan dobar miks, što kažu, jeste, na to sam mislio, neke nisam pomenuo. Da, pa dobro, normalno, ali kažem, dobro, dobar jedan miks smo napravili što se tiče i mladosti, iskustva i ono što treba na terenu, da imamo neku energiju koju donosi ta mladost i neku smirenost koju donosi to neko njihovo iskustvo koje treba da ih obuzduju kad nešto ne rade onako kako treba, ali su ovi svi koji smo pomenuli na početku, oni su prave vođe, pravi lideri. I od njih zavisi uopšte i ova celokupna atmosfera i rad na treningu. Vidim radost ko pobede na skraćenom, tražili su da ih slikam. Tu je i Željko Dimitrov. Pitao sam ga, on kaže da se sprema, da je sve moguće. Pa vidjet ćemo, Željko je tu trenira, on je prošle pripreme s nama odradio, spremili smo ga za kinu, dobro. Tako da vidjet ćemo, ja naravno želim svima njima da naprave neki ugovor tako kao što je Željko napravio i da zarade jednog dana od ovoga čime se bave, a vidjet ćemo ako mu se ne ostvari taj neki transfer koji on očekuje, nadamo se i mi da ćemo da budemo pojačani sa njim. Neću vas pitati o pojačanjima, ipak se još uvijek radi, prva utakmica je 8. Pretpostavljam do tada da ćete imati konture, ne mogu kažem startne postave, ali otprilike
da ste uradili ono što vam je bilo potrebno. A vidjet ćemo, sad su nam došli, kažem, Vojinović, Colić, Mata Nikolić, napadač, ovaj Kosta, Kostić Milutinović. Oni su za sad tu, ne za sad, nego tu su, oni su potpisali. To su nam igrači koji očekujemo da donesu ovaj i kvalitet i ovaj i ono određene stvari koje su nam trebale i da nadoknade odlazak ovih igrača koji su nas napustili. I ovaj nadamo se svi da ćemo već možda u toku sledeće nedelje uspeti da realizujemo još dolazak dva nova igrača koje bi nam bila pojačanja za neke pozicije za koje smo mi procenili da su nam potrebne i da imamo bolju konkurenciju i da bi bili naravno pravi tokom cele ove prolećnog dela. Šest utakmica? Da, šest utakmica u ovom pripremnom periodu. Već u sredu krećemo tu prvu, dolazi nam Timočanin, pa dalje se ređaju tako na tri dana i do početka prvenstva 5. marta. Ovaj veštak, kako ga zovu, je pravo bogatstvo u ovom trenutku za vas. Da, jeste, rekao sam, to mnogo znači, pogotovo kad su ovakve vremenske prilike. Ja zamislite sada da treba da radimo na ovim terenima gde je stvarno ili je zaleđeno, ili je voda, ili je neravno. I onda stvarno dosta stvari treba da obratimo pažnju, na kojima insistiramo, jako je teško ih i ostvariti na podlozi koja nije adekvatna za to. Hoćete utakmice ovde igrati ili? Da, ovde ćemo igrati utakmice sad dok je ovakvo vreme, pa vidjet ćemo kasnije ako se polepša, ako se tereni dovedu u redu, da izaćemo i nove terene s prirodnom podlogom. Neka se sreću. Važi, hvala.